Zna se ko je prodao Lolu, država, i nemojte da imate ikakve iluzije da oni brinu o tome da li je 50 ili milijardu i 500 miliona vrednost Lole i da li mi je bilo stalo da se proda po pravoj vrednosti. Uobičane milijarde dolara, bolji život, da će radnici biti vlasnici akcija, da će posla biti u izobilju, da će životni standard rasti. I šta smo sve dobili? Dobili smo pljačku kroz privatizaciju, radnici su ostali bez posla i bez akcija. Mi smo jedina koalicija, jedina politička opcija, jedina grupa ljudi koja priča o poslu, o čoveku, o njegovim problemima, o njegovim stavovima, o njegovim zahtjevima, o njegovim interesima. Mi jedini govorimo o socijalnoj pravdi. Mi jedini govorimo da treba doneti novi zakon o zapošljavanju, novi zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, novi zakon o visokom obrazovanju. Novi zakoni koji će se poboljšati prava svih kategorija ljudi. O tome mi pričam. 11. maja mora se glasati za listu broj 5. Ne zbog nas, nego zbog Srbije.